Danas u Praktičnoj ženi obeležavamo svetski dan najboljih prijatelja. Sa nama su Marija i Dragana, najbolje prijateljice još od detinjstva, a zajedničkim snagama spremaju nam mak vanilice prelivene čokoladom. Evo tati, možeš prvo. Da se iskupimo za sve što smo rekli. Još dve najbolje prijateljice, Maja i Dejana, otkrivaju nam recept za kanelone sa tri vrste sira, punjene piletinom. Kako da zaštitimo naše pse od krpelja? Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.